Pozdrav svima! Ukoliko vam se dopada sadržaj koji pravim, razmislite o podršci kroz članstvo na kanalu Gravitacioni manevar. Pored dugmeta za prijavljivanje na kanal, nalazi se dugme za članstvo, gde možete pronaći tri nivoa podrške sa opisima za svaki nivo, a članstva su na mesečnom nivou. Svi vi koji pratite ovaj kanal, glavni ste razlog zašto pravim ove snimke, a svaka podrška bi mi zaista puno pomogla. Podrška nije obavezna i objavljivaću snimke kao i ranije, ali je svaka podrška dobrodošla. Hvala vam još jednom što pratite Gravitacioni manevar i što zajedno uživamo u naučnim dostignućima u svemiru.